Pozdrav svima, danas sam vam Pavi i nastavljamo sa košarkaškim dnevnikom. Sinoć su se odigrala tri meča sa jako zanimljivim ishodima. Prvi meč, naravno, sve se radi o grupi B. Prvi meč Argentina-Brazil, drugi meč Španija-Litvanija i posljednji na dnevnom planu je bio Hrvatska-Nigerija. Argentina-Brazil, krenemo prvo od njih. Meč koji se igrao u dva produžetka. Na kraju je Argentina uspjela savlada 111-107. A kakav je meč bio, to samo eto govori koliko se dugo igra. Dosta, da kažem, evo recimo Brazil je u drugoj četvrtini uspio da nametne veliku razliku za sebe i vodili su skoro, ajde da kažem, ceo meč. E, onda je tu nastupio Facundo Campazzo i svakako Andres Nocioni koji su, ne mogu da opišem kakav meč odigrali, eto, proći ćemo kasnije malo. Ali kažem, uglavnom ove ekipe je išao šut za 3 poena, što je bilo jako bitno. Ali ono što je išlo za Brazil, to su slobodnjaci. Samo eto, problem Argentine, da su malo bolje šutirali ceo meč, možda ne bi bilo potrebe za dva produžetka, možda bi sve u regularnom delu završili. Ali hajde krenemo na igrače. Najbolji naravno u ekipi pobednika, MVP meča, je bio Andres Nocioni, koji je svakako bio i starter. Za 47 minuta, ako se ne varam, 50 minuta je moguće sa dva produžetka, da. Znači, od 50 on je igrao 47 minuta, dao je 37 poena, 11 skokova i imao jednu ukradenu loptu. Doduše bio je izbačen zbog 5 faulova, što znači da bi verovatno još više igrao. Ne znam da li je on uopšte izlazio, ali uglavnom, kažem, eto, 37 poena MVP, strašna njegova utakmica. Naredni je Facundo Campazzo, koji je bukvalno kao, kako da ga opišem, kao brzi voz kada ga krene, bukvalno. 33 poena, 11 asistencija, 4 skokova, 4 ukradene lopte. Zaista kao da ne može da se smiri u mestu, znači baš je imao velikog motiva da dobije Brazil i uspeo je to u toj svojoj nameri. Imao je šut za 3, 5 od 10. Nisam malo pre za Nocionija rekao, on je imao 8 od 12 recimo. Ali kažem, dosta je šutirao, dosta je pogađao Campazzo i stvarno svaka čast na ovako odigranom meču. I on je odigrao 40, skoro 43 minuta, znači skoro ceo meč. Naredni za pohvalu su svakako Manu Ginobili i Luis Scola, ali Manu je dao samo eto 13 poena, 4 asistencije i 3 skoka, dok je Scola imao nešto bolji učinak, ali uz 5 faulova, imao je 14 poena, 10 skokova i 1 asistenciju. Uglavnom, zvezde su najbolje odigrale i to je ono što je izdvojilo ovaj tim. U ekipi Brazila nije bilo mnogo aktivnih momaka, uglavnom igralo se dosta timski, čak šestorica, ako dobro vidim, ili sedmorica su imali dvocifren rezultat, šestorica. Dakle, Nene Ilario, 24 poena, 11 skokova i 2 asistencije, kao i 2 ukradene lopte. Posle njega najbolji je bio Garcia, 14 poena, 8 skokova, 3 asistencije. A ja bih izdvojio i još Leandrinha Barbosu, koji izdvojio bi ga jednostavno zato što toga jednostavno dosta gotim, pa ajde što da ne. 11 poena, 5 skokova. Huertas se nije nešto najbolje pokazao, njega se očekivalo dosta više, ali očigledno da je Campazzo uspeo da ga zaustavi skroz. Također, Raulzinho Neto, koji je imao dosta dobru priliku, imao je dosta minuta, nije uopšte ništa pokazao, podelio je samo 4 asistencije, ali imao je i 3 izgubljene lopte. Generalno, timska partija reprezentacije Brazila, koja je trenutno, ako se ne varam, peta, i u svakom slučaju moraju da se bore sa bilo kojim protivnikom koji im dođe u posljednjem krugu, a to je Nigerija, i da naravno imaju dosta sreće da neka reprezentacija izgubi. Tako da vidjet ćemo kakva je njihova sudbina. Sa druge strane, Argentina će biti između prvog i četvrtog, znači ili druga ili treća. Kako će oni proći, opet vidjet ćemo.
oni ni jedno od ove dve reprezentacije verovatno ne ide na nas. Tako da nema potrebe za prevelikom brigom. Dakle, rekao sam, dobro išao šut i jedne i druge i to je uslov za jedan dobar i da kažem kvalitetan meč. To je bilo to za ovaj meč, idemo dalje, znači Argentina 111, Brazil 107. Naredni meč na dnevnom planu je bio Španija-Litvanija. Ja sam očekivao da će ovo biti, pa ajde da kažem, najkompetitivniji meč, dakle najzanimljiviji, neki meč od koga se dosta svakako očekuje. Dosta smo i dobili, ali samo sa strane Španije. 109-59 za Špance. Ja eto, prosto nisam mogu da verujem šta gledam, prosto, u jednom trenutku više nisam mogu ni da gledam, zaista, to je bilo tako, tako loše sa strane Litvanaca da nije bilo vredno ni gledanja, da kažem. Ali ajde, kažem, ono, proći ćemo i kroz ovaj meč, ne nešto puno, samo eto da vidimo kako je bilo. Dakle, naravno, igrač utakmice za Špance, Pau Gasol, 23 poena, 5 asistencija, 5 skokova, 2 ukradene i 2 blokirane lopte. I još ću izdvojiti Nikolu Mirotića sa 17 poena i 4 skoka. Ne vidim zašto bi bilo koga drugog izdvajao, mislim svi su generalno bili jako dobri. Znači tu imamo 6 igrača sa dvocifrenim brojem poena i još par njih kojima je malo falilo do tog dvocifrenog broja. Ali dosta dobar timska partija. E sad, mnogo zanimljivije je kako se to zove, situacija u Litvaniji. Da imamo, to jest u litvanskom timu, da imamo kako su oni, znači naravno kako se je očekivalo, Mantas Kalnijetis je pružio opet sjajnu partiju, 16 poena, ali i 2 asistencije, znači nije bilo timske igre previše, dok je Kuzminska s 17 poena, 4 skoka i 2 asistencije. Valančiunas je recimo ostao skroz bez poena, samo sa 10 skokova, što samo eto pokazuje koliko Gasol može biti dobar u odbrani, kada jednostavno hoće. E sad, postoje dve verzije, znači ove priče. Prva verzija je da Litvanci nije hteo šut da krene. Oni su šutirali 26% za 3 poena sa linije slobodnih bacanja 5 od 9, znači jako malo pokušaja sa linije. Dalje, za 2 poena 18 od 37, to je 48%, što je generalno malo s obzirom da su oni poznati kao jako dobri šuteri. I uglavnom, poznato je da kad njih šut ne krene, znači kada ih ne ide taj dan, oni će svakako loše igrati. Ali opet, poraz od 50 razlike, ja ne verujem da do tog šuta toliko. Znači, postoji mogućnost da su oni jednostavno hteli da da izbegnu Srbiju u tom četvrt finalu, odnosno u prvom kolu eliminacione runde. Moguće, dakle, da su hteli Srbiju da izbjegnu, pa eto, puštaju Hrvate da dobiju, ali vidjet ćete kasnije što su Hrvati uradili. Dok je Španc sa druge strane išao fantastično, šut, znači 16-32, 50%, slobodnjaci također sjajno, znači za svaku pohvalu, stvarno. I generalno to je to što treba da se kaže za njih. Španska razlika je stalno rasla, dok je za Litvance bila linearna, znači ne znam što bih više rekao, meč je bio poprilično nezanimljiv, samo eto zbog velike razlike, očekivali smo dosta, dosta da kažem taj takmičarski meč, odnosno kompetitivniji, da bude na poen 2, nismo to dobili svakako. Idemo dalje, znači Španija 109-59. Naredni meč, još jedno ogromno iznenađenje, Hrvatska-Nigerija, 76-90 za Nigerice. Moguće da je i ovde, da se bukvalno bore ko neće ići na Srbiju. Velika je verovatnoća da je to razlog poraza Hrvatske, u koju su recimo šut uzimali pojedine igrači koji nisu baš popularni po tom šutu. Recimo, Rokuleni Ukić je uzao 6 trojke da šutne, što je po meni nedopustivo da jedan takav šuter uzima. Luka Babić je šutnuo 3 trojke, opet kažem nedopustivo.
I da kažem, jedini vredan pohvale jeste bio Bojan Bogdanović koji je postigao 28 poena, 2 asistencije i 3 skoka, kao i 2 ukradene lopte. Znači, jedini vredan pomena jeste bio on zapravo. Neću više ništa o njima pričati, šut za tri ih nije išao, znači verovatno su nameštali da ne idu na Srbiju kad su videli kako su odigrali protiv Amerikanaca, što je apsolutno razumljivo. Idemo dalje, znači Nigerijci, oni su hteli da se dokažu, svakako ni oni ne očekuju uopšte da prođu u eliminacioni deo takmičenja i borili su se maksimalno čisto da izvuku jednu bar pobedu, da ne budu ono skroz poraženi bez jedne pobede. Znači ovde kao igrači utakmica mogu da se uzmu dva igrača, ali ajde da kažem, ja ću izdvojiti Jumea, 19 poena, 5 skokova, 4 asistencije, i Ere koji je dao 14 poena, 6 asistencija i 4 skoka. Vere je odigrao najbolju odbranu svakako i on je zapravo najzaslužniji zašto je ovaj tim ovako daleko stigao. Alade Aminu 13 poena, 7 skokova, takođe jedan igrač koji je fantastično odigrao odbranu, i to bi bilo to što se njih tiče. Ne znam šta bih više izdvojio. Uglavnom njih je išao šut, znači uglavnom Nigerice kada dobiju, znači da ih je šut za 3 poena dosta dosta išao. E sad, ja verujem da su ih Hrvati dosta puštali da bi naravno Nigerici dobili. I sad kako će se cela situacija u grupi B razviti, vidjet ćemo. Ali uglavnom kogod dođe, ne verujem da nam je velika pretnja. To je bilo to, dakle, Hrvatska Nigerija 76-90. Večeras ostanite, igraju se tri zanimljiva meča. Pa je da kažem manje više zanimljiva. Jedan je Amerika-Francuska. Naravno, očekujem pobjedu Amerikanaca, ali mislim da može da bude zanimljiv meč. Drugi meč Australija-Venecuela i treći Srbija-Kina. Dakle, nama ovde pobjeda itekako treba. Ne vidim kako Kinezi nama mogu da pariraju. Australijanci naravno savladaće Venecuelu. Znači ovo su tri meča sa, da kažem, manje više poznatim pobednicima, ali svakako mogu biti zanimljiva ako se ovaj protivnik koji nije favorit suprotstavi svim snagama protiv favorita. Svakako vidjet ćemo šta će biti. Ostanite naravno uz naš kanal, pratite našu Facebook stranicu. Sve vesti ćete dobijati blagovremeno. To je bilo to za danas. Sutra nastavljamo sa ovim, pa do narednog slušanja, veliki pozdrav!